boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z. Sada imam ljudi, ovo je 54. možda epizoda, beta. Nisam siguran, brat dugo nije streamovao, snimao Jungle A to Z. Tako da ulazimo mi to u još jednu epizodu Jungle A to Z. Ljudi, Kelly je na redu, kao što možete vidite. Pričat ćemo šta smo igrali prije, zašto me nije bilo, zašto nisam snimao za ljudi koji prate samo Jungle A to Z, koji ne prate streamove. Ali hajdemo na naše prvo, stanemo u bush, prošli game, kako smo grmili sa Katarinama, nažalost su izgubili ravno, bio sam očajan. Izgubili smo taj game, Rune Master iz ovaj game, pa hajde mi da krenemo pa da vam ja svašta nešto pričam. Startovat ćemo red buff, ono naše, dobit ćemo dobar leash od Shena. Tako da ljudi, nije bilo Jungle A to Z neko vreme, znam da ste svi dubali ime, pičko, gde je Jungle A to Z, što si bre taka peder, ali ne, zaista ljudi. Znači, spremamo se za polufinale EBL-a koje igram u nedelju, znači u nedelju želim da svi budete tu, da svi gledate to polufinale, nemoj da vas sanjam, u 16 časova, nedelja, protiv level upa. Znači, to je must watch, negdje stavite kalendar, negdje zapišite. Gledajte brata Dabara ima kako igra sa crvenom zvezdom protiv level upa. Jer ako pobedimo, onda ćemo igrati final u Combat dvorani 24. augusta. Tako da ja sam spreman, bit će show, a ja čistim samo on kill. Pojma nemam šta radim, znači mislim da nije neki jungler, neću da se lažem, startovao sam E. Mislim da ćemo opet uspjeti da očistimo 3 kampa, dobit ćemo heal i ostalo. Ali da, Kelly nije neki jungler, ali kasnije sa little tempom, ako se nafidujemo ili dođemo do 16. levela, ne do bog njima. Znači, ima da ih uništavamo. Nisam svesni šta ćemo njim raditi. Hajde dok ja čistim ovako full jungle, da vi možete da vidite zapravo kako ja radim taj prvi clear, pošto Kelly uopšte nije lagana. I ove nedelje nema weekly challengera, da je bilo, bio bi on Kelly na weekly challengeru i svi bi intovali i gubili LPL, s obzirom da je nedelja već gotova. Petak je, nećemo izbaciti weekly challenge. Ovako, slušajte ljudi, znači, imam jednu jako, jako bitnu informaciju da vam kažem. Patch, brat moj, koji edituje zapravo Jungle A to Z, pozdrav za brata koji gleda pre svih vas, je postao editor kod Chode, tako da evo možete ovdje da vidite sliku. Zabrojao sam sa obojicom zajedno, bit će novi editor kod Chode. Mislim da će to da funkcioniša super za njih. Oj, ne mogu da radim ovo, umreću, jebote, pričamo o patchu. Tako da, prodao sam ga za jednu deniro majicu. E da, što se tiče mojih majici, najvjerojatnije, ponedeljak, utorak, pratite Insta. Moj, evo ga, ovdje, @pentaaim. Pratite Insta, ljudi, najvjerovatnije ću objaviti kad kreće prodaja majici. 100 komada, limitirana serija. Obično su majice, ali limitirana samo zato što ih sad radimo zbog EBL finala. Da braće mogu da nose double i majicu, da znaju brate šta da nose na samom EBL finalu. Igra ne igra, ispadnem kojim slučajem. Ma svi u double i majici brate, izdavajte, ali ajde. Gotovo je da ne pričam više, 3,5 minuta pričam, hajde mi da napravimo neki play i da uđemo realno u ovaj klip, a? Ajmo. Trash! Šta da tučem, zajuri ovog. Kakav ratad. Kakav ratad. Jebote, splitovali smo targete što je najtužno, daj mi to jedno kripo. Rip focus, bukvalno trash, život omašio. Vidio sam Jaxa da je bio blizu, možda radi, da. Nice! Ma dohvati tog Jaxa, uzmi tog zmaja, ma idemo. Evo ovako može da se igra, inače dok niste gledali Tristanica uzela first blood. Aj, ovo će sada bude lagan game, a znate kako radi double game, brate, mora da se dobije Jungle A to Z. Znači, ovo će vam bude, ja ne znam koja je win po redu. Ja mislim 41, neću vas lažem, mislim da je 41. Ovo ide ovo 54. epizoda, ali kažem, ne pripremljen sam odlučio, snimam Jungle A to Z, patch edituje, petak ujutru izlazi. Izaći će, da, znate, Jungle A to Z će izaći i u subotu i u nedelju. Ove nedelje neće biti petka play-eva. Tako da nemojte odmah, a gdje je petak play-eva, double ime pičko. Biće samo ovako, hajmo mi odmah u sljedeći play. Da ne traje klip 100 godina, neće da vidite brat kako ih dominira, ajmo. Da mogu da ga stignem. Imam flash, on vjerojatno ima flash isto. Nema mult. Nema ne zult, kako sam buste.
needed. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm trying to live inside the... Nice! Samo dođi, brate, pokupi ga. Kako sam pokupio kill? Ali za vas koji već znate, koji gledate Jungle Edu serijal, znate šta je sad na redu, to je da spamujete te lajkove, ljudi, idemo dva soma lajkova po svakom klipu, znate već kako ti idu Jungle Edu ziju, mora da grmi, tako da palite taj lajk, subscribeite se ako niste i dalje, mislim, ne znam zašto niste subscribe-ovi, a ono, gledate najveće serijale na Balkanu, tako da, opalite taj lajk, idemo dva soma svaki jebeni klip, a ja nastavljam da grmim, blizu smo 11. levela, onda nam auto teko i postaju range, više neću morati da idem ko jebeni peasant i da prilazim njima umjesto da oni prilaze meni. Ajmo. Nemaju vardove, prošli smo, znamo da nemaju vardove. Push, možemo da divujemo. Hook. Daj mi taj kill. Možemo njega, ajmo, nemoj da ga pustiš da proći. Tako. Ček, treštra, tenko, kako je on uzagrao? The fuck? Okej, nice. Ne znam kako je on uzagrao, brate, ja sam prvi prišao. Okej, dođi ko double, ima bre. Lomi, 6-1, samo lagano. Ono moje, brate, već sam prejak, već ću da im lomim kičmu. Vi niste svesni koliko ću ja da budem jako ovaj game. Ču sad uzmem i ovu prvu kulu na botlinu, najverovatnije. Brate moj, koliko ću ja da budem jak. Sljedeći. Mora sam flashom, nažalost. Joj, kad uzmem sljedeći attack speed item, joj. Samo ću da ređem attack speed item. Šta god ima attack speed u sebi, ja ga kupujem. Znači, gledajte ovo, shop. Samo trenutak. Idemo ovako, shop. All items, attack speed. Samo tako. Nema, nijedan item koji nema attack speed ne dolazi u obzir. U, dolazim, ajmo. To je da je ovaj... Singe nastavio trču mene, ja bi bio mrtav, brate. Bio bi mrtav, baš bi bio mrtav. Uhohoho. Pa gdje si Singe, druže moji stari? Dugo se nismo vidjeli. Dugo te nisam ubio. A pozdrav za brat. Pozdrav za brat Singe-da, koje je nestao upravo. Okej. Čekaj, stani, on je mene isprebio. Reši budale, double kill za double ima bre. A brate, Jax mi isprebio sam, ono. Još nema AD iteme uopšte. Ovaj damage iteme će. U, on je uzao zmaja preko zida. Stani, brate. Pa nećemo tako. U, ja moram da flashem ovo. Ne mogu da ga stignem. Broken govno. Dobro. Ko je živ? Živ je... Veigar živ je... Xerath. Ajmo u basu. Sedi dole. Sedi ti dole. Ko je sljedeći? Ko je sljedeći? Ajde, dođite mi ako smete. Attack speed, 3.4, idemo, GG, well played bre. Izgrmi sa još jednim Jungle Edu zijem. Ljudi, ova epizoda je bila poprilično dobra i još bolje za comeback. Ups. Display capture je bio, o ne, display capture je bio upaljen sve vreme. Unlooko. Verovatno će vam kvalitet biti sranje.
Unlucky, bro. Ali dobro, mora da izađe epizoda, kako god okrenete, epizoda mora da izađe, iako možda kvalitet bude malo loši, game je još bolji, tako da izgrbali smo iskreno, mada mislim da je display capture je skroz okej, zato što, da li je okej display capture zapravo? Plus 28, lagan win za brata, 14-1, ono moje, izgrmali smo jako, ljudi, hvala vam puno ako ste gledali ovu epizodu, ako jeste, ako vam se svidjela, palite taj like, subscribe-ujte se da postanete deo Aimera i naravno mi se gledamo već sutra u novom Jungle Elite Zero. Peace. Into the fray.